I ljudi, da nastavimo sa videom, tamo drugi deo što sam snimao u Bukovcu, tamo sam prekinuo isto snimanje, iz razloga vidjet ćete kog, zato što sam, eto, igrom slučaja naleteo na Cviju i prosto, onda sam tu sve pauzirao, nisam to hteo da snimam, iz razloga, eto, da ne davim čoveka. Dosta mu je ovih kamera, još mu samo ja trebam. Nisam to hteo da snimam, tu sam pauzirao. Vidjet ćete u videu. Tako da prosto sam ono bio pod utiskom i znači nisam ni snimao. Tu mi je, ja mislim, i baterija bila pukla. Bili smo išli tamo do Bukovačkog onoga bike parka, nešto kao downhill varijante. Ima tamo te neke stazice, ima tih skokova i toga. I uglavnom smo išli do tamo i eto, igrom slučaja sam njega sreo. Eto, sasvim slučajno Goran mi je dao ideju, eto, da idemo do Bukovca. I eto, prvenstveno opet, evo i ovim putem još jednom da se zahvalim Goranu, što mi je zaista, zaista ulepšao dan, eto, neku tu moju želju koju ja već dugo, dugo želim da mi se ostvari, eto, stvarila mi se pre otprilike, ja mislim da je to bilo pre 2 dana, to je bilo, danas je 8, znači ja mislim da smo mi išli, kad sam ja tačno izbacio, sad ću vam reći kad sam izbacio, mislim da je bio 5, ja mislim, nisam siguran, sad ću da vidim samo malo. Pre 3 dana, da, 5. Eto, taj 5. i 6. ću da pamtim, ono, baš, eto, po tome što, eto, upoznao sam nekoga koga, pa malo je reći da obožavam ga, znači, to je mala reč za tako nešto, zato što stvarno čovjek je jako gotivan, znači, slušam njegovu muziku, stvarno ga volim, znači, to sam ja njemu rekao, isto čak i tu smo malo popričali, onako koliko sam mogao, zato što on isto snimao spot za novu pesmu što treba da izbaci isto i onda nisam teo puno da ga dajem. Mislim, on je isto hteo da priča o malo duže, ali nije mogao pošto je bilo snimanje, ovo ono. Krenuo je tu već onako malo, nije baš i da pada mrak, ali tu je maltene bilo pred sumrak i nešto nije toliko baš nešto malo i tmurno bilo, nije baš nešto bio onako. Šta ja znam, nije tmurno, tmurno baš da je bilo, ali nije baš ono, kao bilo lepo, onako vedro da se to sve vidi. Onda smo tu na brzinu se slikali, ovo ono malo popričali. I tako, eto, zahvalio se za sve i eto mi produžili dalje. I tako da dalje to nisam ni snimao, zato što eto pukla mi bila baterija, ja nisam poneo drugu. Tako da to spuštanje kad smo se vraćali, nisam ni snimao, ili ću da vidim da li mi je ostalo u kameri, mislim da ima 2 minuta, da ima 2 minuta ili 3, da sam je nešto upalio na blic, da ona uspela da izvuče ti nekih 2-3 minuta, to ću vidjeti da vam stavim. Kad smo baš ono išli iza njega, znači bukvalno smo bili iza njega, to ću vidjeti isto da vam stavim. Tako da, eto, to je to, prosto nisam stigao, eto, ni klip da odjavim tad, jer, kažem, pod utiskom, jer, kažem, toliko nekoga da volite i to sve, znači, to je stvarno, kako da kažem, nije neka obična, znači, ono, baš čoveka obožavam, eto, i obrvu sam isto uradio, evo, znaju ljudi koji me prate i sve, imam i minđušu, jer, eto, tako, mislio sam da mogu to da iznesem i mogu stvarno da iznesem, eto, to i evo, da uzem da vam pokažem vamo, cijela su mi vrata, evo sad koliko budete vidjeli, cijela su mi vrata, oblepljena, evo, ima njega tu, mislim, ima i drugih, naravno, tu je i Relja, tu je i Teodora, tu su i Uraganke isto, ali nekako njega nekako najviše volim, stvarno, evo bro, ovo je sad gore sve Relja. Tako da, eto, stvarno, stvarno ga, ono, baš ga gotivim i slušam, evo, imam ga i s ove strane gore, ovo je iz gori pesme, ovo je vama, evo, isto. Dobro, sad su i one tu, ali kažem, eto, njega
stvarno, baš, ono je gotivim i sve, i sve zna, tako da ima tamo poruke što smo se kuckali, to sve zna, tako da, eto, to je to, jeste malo glupa završnica što se tiče klipa, ali to je to za ovaj video. Ako vam se video svidio, ostavite like, shareujte, subscribeujte se na kanal, uključite zvonce. Ko se još nije subscribeo, nek se subscribeuje da dođemo što pre do tih 1000 subova. Da bi meni YouTube mogao da odobri zaradu, pošto imamo te uslove koje, postoje ti neki uslovi koje moraju da se ispune i prosto, za sad ne dobijam ništa. Monetanizacija je nula, ali nema veze, ja sam zadovoljan, radim ono što volim, snimam, trudim se da to što bolje sve ispadne, tako da eto, to je to, kažem još jednom, subujte se ko nije, imate sve linkove u deskripciji, ispod svakog videa vam ostavim, kliknite, vidite, zapratite moj rad, i to je to. Pozdravljam vas i kako ja uvek kažem, la liberta non apprezzo, a mi se vidimo u sljedećem klipu i to je to, pozdrav. Cviju, znači, idemo za njim, sreo sam ga posle, ne mogu prosto verujem. Ma jest on vozi, majke moje. Aj zaj. Ma evo snimam, nek dobijem i copyright, nek dobijem, baš me briga. Idemo za Cvijom! Ja ne mogu da verujem. Majke mi moje. Ljudi, za ovaj muštuluk Goranu zahvaljujem. I sad imamo da jedemo šta hoćeš i da pijemo. Ja častim. Ne pitam šta košta. Brale, ajmo za njima. Ulepšao si mi dan, Gorane. Ja sam pod utjecajem.